Mi smo svirali, dakle, sviračku muziku, tako da kažem, da skratim put do odgovora. Pogotovo u ono vreme to bilo u modi. Dakle, muzika bubnjeva, basa, gitara, jednostavno ritam sekcija. I pevanje nama nije bilo toliko nešto bitno, čak smo u početku svirali potpuno instrumentalno i kasnije, uglavnom instrumentalnu muziku. Težili smo ka nekom progresivnom roku, jazz roku i tako.